Ako ste u potrazi za jeftinim softverom i želite da legalizujete vaše Windows ili Office instalacije, sponzor današnjeg videa, sajt VIPKey Sale, ima 3 izvanredne ponude za vas. Ukucajte kupon kod WC20 prilikom kupovine i dobijate 25% popusta. To znači da ako izaberete Windows 10 Pro, sa popustom ga plaćate svega $13,5. Office 2019 Pro Plus paket će vas sa popustom izaći svega $41, a najnoviji Office 2021 u takođe Pro Plus verziji možete kupiti za svega $48. Pored ovih glavnih ponuda, sajt vam nudi i dopune voleta ili kredita za najpopularnije gaming platforme, a odnedavno postoji čak i ponuda PC gaming hardvera. Definitivno čekirajte šta se sve nudi i ne zaboravite da iskoristite kupon kod WC20 za 25% uštede. Pozdrav svima i dobrodošli u jedan kratki pregled najnovijeg AMD-ovog drivera koji nije više toliko nov zato što je danas koji 6. jun, a to je izašlo negde krajem maja. Ja nisam bio nešto u mogućnosti da to testiram, dakle u međuvremenu, i čekao sam da izađu neki testovi čisto da vidim onako o čemu se radi. Nije mi ta kartica trenutno ni u sistemu, nije mi ništa funkcionalno trenutno zato što je haos trenutno kod mene oko studija i tih stvari, tako da nisam baš imao vremena to da radim. I onda sam uzeo pre neki dan kad sam snimao ono kućište, rekao daj da ubacim i tu grafiku unutra pa nek bude sve ono all in one varijanta i da isprobam konačno taj driver, znači novi, taj majski. U startu se zvao majski preview driver za AMD karte, a kasnije je izašla normalna verzija, pošto je ta preview varijanta bila samo za novinare i oni su testirali nekih 10 dana pre nas, običnih smrtnika, ali ja nisam bio u toj grupici da dobijem taj kao preview driver za to. Međutim, ono što sam primetio je da su manje više svi testirali na ovim novim kartama koje su im stigle na review, dakle 6950 XT ili 6750 XT, retki su bili sa ne znam 6700 ako im je ostalo u studiju, u toj redakciji ili bilo gde. I naleteo sam na možda dvojicu onako nezavisnih, nisu čak ni novinari, nego nezavisni ovako recenzenti sa YouTube-a, sa čak i dosta nizak broj pregleda bio na njihovim videima, a vezani su za 6500 XT kartu, znači to je ona karta koju mi možemo ovde da kupimo bez nekih većih problema i koja ima neku kao ok cenu. 6500 XT znači danas možete za neki 220 ili 240 evra da nađete. Neko mi je pisao da ima i za 200 evra polovnjaci već da se prodaju, tako da eto prilike da ne znam izvučete ok performanse, znači za Full HD rezoluciju, medium do high detalji. I sada sa ovim driverom bi trebali dobiti još 20% na sve to što smo imali danas. Međutim, ja sam vam u prošlom videu rekao da sam dobio neke zapanjujuće rezultate, ali vam nisam rekao da li su to dobro zapanjujući ili loše zapanjujući rezultati, jer je ono što sam izvukao testirajući ovu kartu vrlo čudno. Evo ovako, ajde sad da prođemo kroz ove igre pa da vidimo kakvi su rezultati konkretno. Znači broj FPS-a poredim sa onim prvim driverom, kada sam prvi put testirao ovu karticu, kad je izašlo, obično su ti driveri kao najlošiji u početku, kasnije to performanse rastu kako izlaze novi. Međutim, pogledajte sad ove rezultate. Znači imamo Witcher 3. Što se tiče Witchera, ja uvek testiram u Novigradu sa puno NPC-eva i van grada sa nijednim NPC-em, dakle u divljini, jer manje više to vam je većina igre, znači izvan grada i onda tu imate veći FPS, u gradu uvek imate niži FPS, bilo kada je grafika u pitanju, svejedno je. I onda sam odlučio da koristim te dve, znači dva proseka iz te dve sekcije i onda izvlačim prosek iz tih proseka praktično. Možda nije najbolji metod za testiranje, ali ja uvek tako radim. Tako da kad poredite sa drugim rezultatima koje sam ja dobio, ovo ispada merodavno zato što je konzistentno, ja uvek koristim isti metod testiranja. I kada sam to radio prvi put, dakle kada je karta izašla, kad je stigla tek kod mene, dobio sam ukupan prosek od 95 FPS-a, to sam vam već predstavljao, i onda sa onim RSR-om sam izvlačio da bude još veći prosek na nekih 110 valjda FPS-a, tako nešto. To je ono smanjivanje rezolucije pa skaliranje na veću i tako dalje. Međutim, ovo je bez skaliranja, znači 95 FPS-a. Danas prosek tih proseka iznosi 81,5 FPS-a, to je 14% niži rezultat u Witcheru 3. I da, što se tiče samog Witchera, dok igram te sekcije, ogroman je stater, znači sa novim driverom, koji je prethodno bio tek minimalan u onoj prethodnoj iteraciji, ovde sad zastane po ne znam sekund ili dva igra i ukoči se totalno.
tako da eto, ne znam, stvarno ne mogu to da objasnim nikako. Sad što se tiče Valhalla, sledeća igra Valhalla, u prvom testiranju sam izvukao neki 66 FPS-a, bili su medium detalji, Full HD rezolucija, bez skaliranja, znači ne može se tu sad ići na neki visok nivo detalja, zato što je jednostavno takva grafička karta. Međutim, danas sa ovim driverom ja dobijam 54 FPS-a, što je nekih 18% niže od onog prethodnog drivera. Znači ovo je novi driver kojim se gubi nekih 18% performansi. Ok, ajmo sledeća igra, Far Cry 6 odmah vezana, zato što je Ubisoft. U prethodnom testiranju sam imao 82 FPS-a prosek, a u ovom sada testiranju 74 FPS-a prosek, znači to je 10% manji rezultat od prethodnog. Cyberpunk 2077, ovde imamo jedno iznenađenje, prethodni rezultat je bio 55 FPS-a, današnji je 61,61, znači 11% ubrzanja. I ovo će biti jedan od retkih rezultata gde imam ubrzanje neko. Sad sledeći rezultat je malo kritičan, GTA 5 je u pitanju, koristim uvek onaj benchmark od igre i u prethodnom testiranju sam imao prosek od 109 FPS-a, danas imam 80 FPS-a. To vam je pad od 36% sa najnovijim driverom. Red Dead Redemption 2 u prethodnom testiranju 61 FPS, medium detalji, u ovom današnjem testiranju 75 FPS-a, to vam je skok od 23%. Znači, Cyberpunk i Red Dead Redemption 2 imaju skok, Cyberpunk 11%, Red Dead Redemption 2 23%. To su dve igre koje su videle neko unapređenje dakle sa ovim driverom, međutim ovo sve ostalo, uključujući i ovu poslednju, Horizon Zero Dawn, koji je imao 79 FPS-a u prvom testiranju na original podešavanjima, danas ima 68 FPS-a i to vam je pad od 14%. Dakle, ja ne znam šta se tu desilo konkretno, gledao sam da sve bude manje više isto podešano, zato što mi je na tom disku manje više sve i ostalo na istim podešavanjima, ali sam ja prošao naknadno kroz sve to i ovde imamo neku anomaliju, dakle, sa ovom karticom i ovim driverom. Ja sam naravno radio ono full factory install da obriše sve prethodne verzije i uvek to radim, znači to je ono što se savjetuje kad se snimaju novi driveri, međutim nije mi jasno, dakle, kako od varijante gde nam prijavljuju, ne znam, inostrani ovi recenzenti gde na 6700 XT dobijate, ne znam, od 10 do 18 ili 23% ubrzanja u skoro svakoj igri, dođemo do ove kartice koja je namenjena manje više najširim narodnim masama za kupovinu i izgubimo toliki procenat performansi. Za ovo naravno postoji lek tako što ćete staviti neki stariji driver koji će vratiti te performanse, što sam ja i uradio i kasnije sam testirao ponovo i sve nekako u skladu sa onim originalnim brojevima koje sam dobio, međutim kako je moguće dakle da driver koji se reklamira da donosi toliko ubrzanja donese toliki pad performansi. GTA 5 36% u minusu u odnosu na tu stariju verziju drivera. Ne znam iskreno, znači hvala Bogu da svako može da odradi tu reinstalaciju, da stavi stari driver tako da nećete ništa izgubiti ako vam se desi slučajno, ali ako ste vi uspeli da istestirate ovo, ja mislim da se odnosi samo na RX 5000 i 6000 karte, Polaris je već ono manje više zapostavljen, dakle od strane tih nadogradnji i poboljšanja. Napišite mi u komentarima šta ste dobili, znači nisam testirao ove e-sports naslove, oni onako rade dobro, tako da tu ne treba neki dodatni boost performansi, ali sam bio jako uzbuđen pre samog testiranja i onda na kraju veoma razočaran kad sam vidio kakvi su rezultati. Čak dok sam testirao, znao sam otprilike koliko je koja igra, ne znam, pošto mi je karta ono uvek u računaru, ta 6500 XT, pa znam kakve performanse da očekujem i onda gledam, rekao šta je ovo, kakav je ovo pad odjednom. Iskren da budem, znači stvarno jako čudna stvar. Pišite mi dakle vaša zapažanja, šta ste vi uspeli da izvučete ili izgubite, interesuju me vaši rezultati, a mislim da ćemo morati ovo još jednom da obradimo, dakle kad izađe neki novi driver, čisto da imamo da li su uspeli da vrate to nazad ili je dalje neki glitch ili bug u pitanju. A do tada vidimo se. Pozdrav svima!